niko ne ostaje bez socijalnog programa, a radnike i sindikate molim da izvrše pritisak na svoje rukovodstvo da nam se što pre obrate. Mi smo ih nekoliko puta već pismeno podsjetili i na rokove, i na vreme, i na važnost socijalnog programa. Molim vas, vršite pritisak na svoje rukovodstva da nam se obraćaju sa zahtevima za socijalni program i sa konkretnim planovima za socijalni program. Obezbedili smo novac za sve. Ako neko ostane bez socijalnog programa, evo sada vam kažem, ostaje zato što se direktor preduzeća nije obratio nadležnom ministarstvu. Ni iz jednog drugog razloga. Nemojte, kažem sindikatima i kažem radnicima, nemojte da dozvolite da iz nečijih ličnih interesa ili zato što je neko lenj ili zato što je neko nesposoban da ostanete bez socijalnog programa. Molim vas, obratite nam se. Za socijalni program je opredeljeno 16 milijardi dinara. Plus imate novac negde oko 500 miliona dinara za zaostale zarade u Fondu Solidarnost koje se isplaćuju preduzećima koje odlaze u stečaj. Ako bude trebalo više, radit ćemo na tome da bude i više. Što se tiče povezivanja staža, upravo ovih danas, između ostalog, zaseda odgovarajuća radna grupa koja će vrlo brzo izaći i sa konkretnim predlogom kako ćemo povezati radni staž, kome povezujemo radni staž, ko ima pravo na povezivanje i koliko će novca to u krajnjoj liniji koštati. Ali kao što vidite, ova vlada brine.